Novi predsednik Fudbalskog saveza opštine Paraćin je Aleksandar Stevanović iz Drenovca. Ovu funkciju obavlja od 10. decembra 2020. godine, a pored toga je i predsednik Fudbalskog kluba Napredak iz Drenovca. Rođen je 1995. godine u Ćupriji, ali je detinjstvo proveo u Drenovcu gde je i načinio svoje prve fudbalske korake. Meni je kuća maltene ono pored igrališta, tu mi je sve i tu mi je celo detinjstvo počelo oko te lopte, oko tog fudbala i druženja. Prve svoje zvanično korake sam počeo da nastupam za školu fudbala Vuk, kako sam sve više rastao, sve smo išli dalje, selekcije, pioniri, petlići, kadeti, omladinci. Sve sam to prošao kroz jedinstvo škole futbala ili fudbalskog kluba jedinstvo, gde sam svoje te prve korake, da kažeš malo ozbiljnije, tamo stekao. Posle 2011. godine je na nagovor meštana iz svog rodnog sela počeo da nastupa za fudbalski klub Napredak iz Drenovca. Novi predsednik Fudbalskog saveza opštine Paraćin kaže da tačan termin nastavka sezone opštinske fudbalske lige trenutno nije poznat i da početak druge polusezone zavisi od epidemiološke situacije. Nastavak sezone trebalo bi da bude kao i uvek do sada sredinom marta, druga polovina marta, samo što jednostavno zbog celokupne pandemije i Ministarstvo zdravlja preko Fudbalskog saveza Srbije nam šalje da rasporede i da dinamiku takmičenja. Ove sezone Paraćinska opštinska liga je podeljena u dve grupe najviše zbog finansijske situacije i kako bi klubovima bili umanjeni troškovi prevoza. U Fudbalskom savezu opštine Paraćin smatraju da će na taj način biti odigrano više zanimljivijih duela kada će se češće gledati rivalitet između susednih sela. Imamo dve grupe, istok i zapad, gde se takmiči u jednoj 10, u drugoj 9 klubova. Prvaci tih grupa igraće baražnu utakmicu za plasman u međuopštinsku ligu, što ćemo mi kao savez pokušati da se izborimo da i prvaci tih grupa idu dalje. Jer naša liga, opštinska liga je najkvalitetnija u regionu i smatramo sebe da dajemo sebi za pravo da možemo da se izborimo za takvu mogućnost. Koronavirus uticao je i na odigravanje utakmica opštinskog kupa, gde još uvek nije izvesno ko će biti drugi finalista. Polufinale jedno je odigrano, gde je prvi finalista Napredak iz Stubice, dok je druga utakmica trebala da bude odigrana pred kraju jeseni, između jedinstva i borca, gde je nažalost opet zbog pandemije odložena za proleće. Tačan termin ne znamo, ali otprilike na proleće bi trebalo bude ta utakmica, gde bi kraj trebalo da bude otprilike do kraja maja, gde će dva finalista idu dalje takmičenjem u region, gde posle ide sve povezano jedno za drugi. A što se tiče opštinskog kupa, opštinske lige kreće isto sad na proleće, gde sad sa komesarima takmičenja i izvršnim odborom i Fudbalskim savezom treba da tačno preciziramo kad bi to trebalo da krene. Klubovi poput Jedinstva i SFS Borca propustili su poslednja tri kola u prvoj polusezoni i za sada nije poznato kada će ti mečevi biti odigrani. Epidemija koronavirusa je razlog zašto mnogi termini nisu poznati, ali jedan od retkih koji je izvestan je onaj od 11. januara do 5. februara, za kada je zakazan prelazni rok.